Letnja sezona u punom jeku, koliko ima posetilaca u konjičkom klubu Aranđelovac ovog leta, reći će nam Jelena Obradović, predsjednica kluba. Pa posetilaca ima ovog leta, sezona polako kreće, zahuktava se, malo nas muče vrućine. S obzirom na to da u podne i negde do 4-5 sati bude pakleno, mi smo promenili radno vreme, tako da sada radimo od 7 ujutro do 10 uveče čak, jer se ispostavilo da turisti imaju želju i volju da dođu i da jašu, ali tek negde posle 5-6 popodne, omiljeno vreme im je od 7 pa nadalje, i onda je jako teško pokriti sve ljude koji dođu. Ove godine interesantno su nam se najavili neki Holanđani koji će doći u avgustu, isto tako su bili ljudi iz Libana. S druge strane, u hotelu Izvor je bila cela jedna ozbiljna ekipa od preko 100 ljudi koji su takođe posećivali konjički klub Aranđelovac, ali zanimljiv deo je jedan program koji jeste turistički, a sa druge strane se odnosi na međunarodnu saradnju u organizaciji regionalne agencije za privredni i ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. Organizovan je niz edukacija gde je 11 država posećivalo te edukacije, to se odvijalo kod nas u hotelu Izvor, drugi deo je bio negde u Sloveniji pa su išli po Austriji, Nemačkoj i tako redom, i oni su kod nas bili na team buildingu i na jahanju, i to je bilo beskrajno zanimljivo s obzirom da je tema celog tog njihovog skupa bio spori zeleni ekološki turizam. Tako da smo im potpuno bili na liniji, ljudi su oduševljeni, većina njih se najavila kada su popunjavali neke evaluacione liste kod nas, većina njih se najavila da će doći ponovo i da će doći u Aranđelovac da budu gosti na duže vreme, jer im je ovo bilo negde kratko i agenda bi bila prepuna, tako da nisu imali dovoljno vremena za sebe i za svoje uživanje. Tu je bilo ljudi iz čak 11 država. Tako da Aranđelovac polako, ali sigurno napreduje i u turizmu i u odnosu na konjički klub i u odnosu na druge lokacije. Koje ture gosti najčešće biraju? Pa, gosti najčešće ne znaju gde su i najčešće nisu sigurni šta bi oni izabrali, tako da očekuju da im se nešto preporuči. Mi najčešće biramo ture koje u sebi sadrže i šumu, i jezera, i izvore. Ono što je ovog časa divna stvar je to je da postoji analiza vode na izvorima po Bukulji, tako da ćemo sada početi da se bavimo obeležavanjem staza na kojima se nalaze izvori, kako bi turisti mogli da po ovim vrelim letnjim danima odu možda na jahanje i u neko vreme koje nije posle 6 popodne, jer šuma ipak predstavlja izvesnu zaštitu od vrućine, i da onda mogu da sednu pored nekog izvora koji tu ima i pitku vodu. To je za njih zaista čarobno, čarobno i za nas, ali za njih to deluje potpuno nesverno, i to su neki potencijali Aranđelovca koje njihove gradovi, njihove države jako, jako retko mogu da ponude.